Poštovani gledalci Srpske televizije i slušalci Srpskog radija, dobro vam večer. Večeras je naš gost čovek koji je ekspert, ali zaista je ekspert za novi svetski poredak, ma kako to nekada tako vanica zvučala, kako bi rekli, kao teorija zavere, pokazalo se upravo njegovim ranim radovima da tu ima i teorije, ali ima i zavere. Čovek je profesor na fakultetu, doktorirao je na, pitaćemo ga na čemu, ali to su teme koje nas večeras interesuju, eksperti za borbenu gotovost, pa rekla bih i za kontrolu uma, što je danas apsolutno jedna tema koja je stekla pravo građanstva u vreme kada je on prvi počeo da se bavi time, bilo je mnogo podozrenja. I tako i dalje, i tako dalje. Autor je 24-25 knjige iz ove oblasti o kojima ćemo večeras pričati. Sve u svemu, profesor dr. Svetozar Radičić večera sa nama u emisiji Istina ili laž. Dobrodošli u Srpsku televiziju. Dobro vas našao. Samo sam kratko rekla, a vaš opus je zaista veliki. Uvek se začudim kad mi kažete da ste objavili još neku knjigu. To je po meni neka radna etika ili neka znatiželja ili ne znam šta je već u pitanju, koja je za svako poštovanje. Evo u ruci imam još dve knjige koje su izašle, pa ja mislim od poslednjeg našeg razgovora u ovoj emisiji koji je bio pre godinu i po dana, čini mi se. Nestanak velikog brata i kako izlečiti zapad. Ali, da krenemo prvo od ovog što rekoh u najavi. Ekspert za novi svetski poredak. Vas upravo zbog pokretanja tih tema u vreme, kad im izgleda nije kod nas bilo vreme, zvali teoretičarom zavere. Danas se pokazuje da sve ono o čemu ste pisali i o čemu i danas pišete je i tekako validno i na sceni plodove svega toga vidimo danas. Budući da sam bio oficir, to je malo teže raditi takve vrste tema kakve sam pisao. Imao sam dosta problema u vezi sa tim, posebno pitali su me šta ja pišem o uticaju na ljudski mozak, a to treba da pripadne nekom drugom. Međutim, mnogi ljudi ne shvataju da sve teme koje su vezane za rat su zapravo teme odbrambene, bezbednosne i naravno, budući da sam doktorirao u oblasti teorije ratovanja, da sam morao da istražujem i te vrste ratovanja kao što je neokortikalni rat. Pa kada sam taj termin prvi put upotrebio, to je bilo šokantno. Mislim, pitali su se da li to uopšte tako može da se nazove. Neko zva neokortički rat, neko neokorteksni rat, pa neokortikalni rat. I onda kada su pročitali, oni koji jesu pročitali knjige, kaže kako si ti to napisao, pa ti si, stvarno si nas uplašio. Nismo ni shvatili u kakvom svetu živimo. Samo da prevedemo običnom gledalcu, to je neka vrsta kontrole uma, je li tako? Pa neokortikalni podrazumeva da se govori o neokorteksu, a to je kora velikog mozga. I svi fenomeni koji se inače događaju u kori velikog mozga su vezani za to što sam istraživao. Dakle, ja sam u knjizi Neokortikalni rat govorio o uticaju elektromagnetne energije na mozak. Konačno su mnogi ljudi shvatili da je elektromagnetnom energijom moguće uticati na ljudski mozak. Pisao sam o zračenjima. Mi još uvek zvanično u državi, u našem školskom sistemu, ne učimo ljude koliko su štetna veštačka zračenja. Postoje naravno i prirodne, ali veštačka zračenja su jako opasne i onda se čudimo što smo bolesni, a gotovo niko ne istražuje. Recimo, to imate samo u tragovima u institucijama kao što je Vojno-medicinska akademija. Recimo, sećam se kad su mobilne telefone obeležavali, isto kod sad na kutijama cigareta, da su mobilni telefoni štetni. Ali recimo, samo to elektromagnetnom energijom, pa onda ima vrste oružja
iz te sfere i recimo psihoaerosoli, pa onda da. Kako se u sektama utiče na mozak, da, kako meditacijama, pod hipnozom i tako. Sve to pišu u mojim knjigama. Da, da, širok dijapazon. Ali, recimo, mene zanima ovo, baš ta kontrola uma. Ja pročitala sam i pratim to da sad postoje čitavi, ne sad, nego verovatno i od mnogo pre, čitavi instituti koji se time bave. Nisam primetila da se kod nas neko ozbiljnije bavi tom temom. Mnogi su me pitali da li to ima kod nas, posebno iz aspekta zaštite. I nažalost nema. Dakle, ovdje je reč o tome da su mnoge stvari, ja sam tačno govorim u kom institutu, koje naučnici su istražili i od kad to počinje. Dakle, šta je sve CIA radila, koje sve eksperimente radila na još ljudima. Još uvek radi. Rade i dalje, naravno, ali govorimo o tome da se znalo tada, pa onda Sjedinjene Američke Države su imale sve vreme probleme sa onim što rade Rusi u toj sferi. Su Rusi ispred Amerikanaca, kako mi to popularno kažemo. Naravno, nikad se ne misli na narod. Uvek je reč o administracijama. I, znači, američka administracija uložila ogroman novac u toj sferi, eto, do mikročipovanja sopstvenih vojnika i specijalnih jedinica koje su legitimne i zakonite, što bi rekli. A oni su zamerali i ČSSR-u i SSR-u šta oni sve rade u toj sferi. Pa čak onaj sistem HARP koji je postao čuven na Aljasci je bio posle sistema koji su imali Rusi u Sibiru. Da, ali čini mi se da tu postoji jedna razlika, ili se meni samo čini, da su ga Amerikanci mnogo, čitav taj sistem, masovnije upotrebljavali i to svuda u svetu gde im je to bilo interesantno, za razliku od Rusa koji su, čini mi se, u tome otišli samo u naučnom pogledu mnogo unapred. Ili ja to doživljavam drugačije nego što vi mislite? Pa, Amerikanci, i sećam se toga u knjizi U traganju za Nikolom Teslom, David Tweet je napisao između ostalog na nekom naučnom skupu koji probleme su imali naučnici iz Kanade i Sjedinjenih Američkih Država zbog toga što su mislili da Rusi utiču na njihov mozak. Ali oni posle sa tim sistemom HARP su čak vežbali na sopstveno stanovništvo, pa su kompletne zemlje imale iste simptome. Dakle, problem u tome što da bi neko vladao energijama, on mora prvo da istraži energiju. A kako da istražite energiju ukoliko ne vidite šta mogu ti uređaji da urade, na kojim frekvencijama rade? I sve frekvencije, sve što vibrira na frekvenciji ljudskog mozga ili bilo kog organa u čoveku je štetno za čoveka. E sad, znači, vi ne možete odmah da usmerite sve te instrumente, nego povremeno i sužavate taj ceo obim istraživanja. I tako ja mislim da je bilo logično da čovek koji ne poznaje dovoljno energije uđe u tu fazu da šteti i ljudima kojima ne želi da šteti. Dakle, zato što je pitanje kako zrače ti sistemi. Da, to je zanimljiva tema, ali hoću da dođemo do malo aktuelnijih, mada je to uvek aktuelno, stvari. Recimo, znam da ste i ekspert za borbenu gotovost. Sećamo se svi da ste bili portparol Vojske Jugoslavije teške 99. godine. Interesuje me ova priča koja je planetarna. To je da se svet dosta uskomešao. Naši političari, naša javnost se ovde pa na neki način bavi, čini mi se, možda s pravom ili ne, širenjem straha od mogućih ratnih sukoba. Sa druge strane, u svetu vidimo da rat nikad zapravo nije prestao. Vidimo taj agresivni, kako bih rekla, prilaz Rusiji od NATO pakta. Postojala neka nada o kojoj je u predizbornoj kampanji Trump govorio da ga ne zanima mnogo taj NATO i da nije. I sad kaže da nije neki veliki obožavalac NATO pakta. Ali očigledno da su opasnosti tih ratnih truba i bubnjeva danas, pa mnogi bi rekli kao pred Drugi svetski rat. Kako vi to vidite?
Vi ste iz pitanja u okviru pitanja mnogo toga već odgovorili, je to sve što ste rekli je istina. Dakle, vi ste rekli sasvim dovoljno podataka i da sam ja to odgovorio tako, to bi bilo dovoljno. Međutim, moram da vam kažem da mene kao čoveka, ja neke vrste strahova imam i neke vrste strepnji. Najviše mi smeta nakon svih tih istraživanja, mogu da vam kažem da sam počeo sa tim stvarima još, danas sam razmišljao od koje godine, 1975. Mm-hmm. Dakle, od tada, kada sam shvatio kako funkcioniše sistem i šta sve ne funkcioniše, onda sam se zapitao šta tu treba raditi, ko je tu kriv što ne funkcioniše sistem. Dakle, ja sam bio u vojsci i već tada nešto nije bilo u redu. I onda sam išao po stepenicama gore i shvatao da svi ti ljudi na svim tim nivoima imaju dobre namere, ali imaju jako malo znanja. Dakle, ovdje mi imamo problem sa znanjem i uopšte, planetarno. Dakle, sad meni je najteže palo to kada sam shvatio da sistem velikog brata nije pametan i da taj sistem ne vode umni ljudi. Dakle, problem je ako vode ovu planetu neki gazda, što bi rekao, pa on zna šta hoće, onda nikako ne bi tako gazduo sa planetom, ne bi bilo toliko gladnih ljudi na planeti, nekako bi preraspodredio ta sredstva koja ima. Međutim, ovo je očigledno, cela planeta pripada gramzivim ljudima prevashodno, a ono što je još gore od toga, glupim. Dakle, to su ljudi koji nisu shvatili da taj sistem je poguban i za njih. Dakle, vi ne možete pljačkati sve po planeti i onda se obogatiti i da svi navijaju za vas i da kažu da je to dobro. Mislim, to nije dobro. I svi ljudi koji, na primjer, hoće da idu na zapad, još uvijek imamo tu priču, u mozgovima je još uvijek taj program. Ja kad čujem čovjeka da hoće da ide u EU, ja sam u šoku. Zašto? Zato što su to zločinci. Dakle, ceo taj sistem je suštinski zločinac. Nisu to sve zločinci, ali on suštinski zločinački jer ne bi to radio što je radio, posebno na našim prostorima. I oni, ja sam siguran, nikad se neće izviniti srpskom narodu za ono što su uradili. Znači, ali vidjeli ste, izvinite što vas prekidam, vidjeli ste da su upravo naši političari prilikom posete šefa NATO pakta, kažu našeg prijatelja, pazite, Stoltenberga, pokušali njegovu jednu izjavu da okarakterišu kao izvinjenje. On uopšte se nije izvinio srpskom narodu, samo rekao, što je rekao, da mu je žao. To što rade naši političari, mislim, to političari inače rade. Dakle, da se razumemo, političari je zaista profesija koja ne priliči ni jednom čovjeku koji ima obraz. Većina političara su ljudi koji nemaju skrupula i njima, oni radi interesa, uspevaju da kažu tako ili da rade nešto što misle da će biti pametno, a pritom sam ja siguran da ceo taj pristup stvarnosti je jako opasan po sve te učesnike, jer mi živimo na planetu koja nestaje, znači mi živimo na planetu na kojoj su potrošeni gotovo svi resursi i uprkos tome nismo shvatili, pa onda ti opet govorimo, taj neki Bill Gates ili ove ljude koji predvode te silne fondacije, oni zapravo stvarno rade protiv ljudskog roda i protiv naše budućnosti, a da to nisu se setili političari, jer bi oni morali nešto da kažu. Dakle, ovdje je reč o tome, radi svog obraza ti moraš da kažeš nešto u toj politici, da kažeš, vidite, vi ste uradili to i to. Naprimjer, vi ste nas raketirali, uništili ste mnoge objekte po Beogradu, uništili ste nam infrastrukturu, želite da mi uđemo u EU. Ja mislim da bi bilo lepo zbog našeg naroda da ne date bilo kakav gest, da ćete vi nas primiti kao ravnopravne, da mi možemo da živimo, da imamo saživot sa vama i da vas ne doživimo kao nekog ko će ponovo da nas opljačka, kao nekog ko će ponovo da nas napadne. Jer pazite, oni sad nekako slažu tu neki mozaik pred novi sukob sa Rusijom, on je očigledan. Upravo, oni pravo to da hoće da nam i dalje rade to što su radili, jer nam prete sa tim našim okruženjem kao da mi nismo svjesni u kakvom smo okruženju. Upravo na to hoću da vas vratim i to je bilo ono pitanje, pa smo malo otišli dalje. Rekoste, resursi nestaju. Da.
opkoljavanje Rusije, ja mislim da je sve očiglednije, čak i ćoravima. Ono sigurno da ima veze, te dve stvari jedna sa drugim. Sećate se one izjave Madeleine Albright kad je tražila još od Jelcina, ja mislim, da se Rusija raspadne i da je Sibir tako bogata oblast da prosto ne može samo Rusija da vlada njime, nego treba i oni da stave svoju šapu na tolike resurse. Da li je taj nama, laicima, izgledan sukob, kako vi procenjujete, moguć, ili je to što jedni i drugi imaju nuklearno oružje, to neka vrsta kočnice da ne dođe do tog sukoba? Taj sukob je neizbežan. Ja sam to mnogo puta rekao. Neizbežan iz prostog razloga što taj kvantitativni pristup životu koji je nama, mi smo ga svi prihvatili. Čim mi uopšte razmišljamo odakle iz Srbije negde da odemo, pa onda kažemo nećemo svakako na istok da odemo. Nećete naći nijednog čovjeka koji hoće da ode na istok iz Srbije. Svi bi da idu na zapad. A zašto? Zato što tamo očekuju da će nešto uzeti. Svi ti ljudi koji samo razmišljaju da uzmu, koji uopšte prvo ne pripadaju našem rodu ni po tome mentalitetu, a ni po genetskom sklopu. Dakle, to nisu ljudi koji liče na srpsko nacionalno biće. Ali, zašto? Sve govori na tome. Zašto bi oni opkoljavali Rusiju ako im nije sljedeći napad? Oni su opkolili Rusiju. Nije Rusija opkolila Evropsku uniju ili recimo pretila Zapadu. Isto, mnogi ljudi ne shvataju, ja znam i svoje sugrađane koji nam kažu mi smo izazvali NATO, izazvali smo Zapad, Evropsku uniju, Sjedinjene Američke Države. To je čista glupost. Kad su Srbi zapretili nekog, gdje smo mi sa svojim brodovima otišli kod Kalifornije i nekom pretili? Ne. Oni su bili na našem prostoru, oni su nas napali, mi nikoga nismo napali. Čak i da smo nekoga začikavali, što bi rekli dečijim rečnikom, ni tada nije moralno da to urade što su uradili. Znači, oni jednostavno to radi zbog toga što hoće da opljačkaju onaj deo planete koji nije u njihovim rukama. Ali pitanje je šta će onda da rade? Ovdje je reč o dve stvari koje treba da neko kaže sa tog strategijskog nivoa. Oni će sigurno da idu tamo zašto su sve ostalo opljačkali. Znači, cela planeta, znači i Južna Amerika i Afrika na svom prostoru nemaju resurse. Sjedinjene Američke Države su zapravo isto siromašna zemlja posle svega. Mi samo prerađujemo ono što uzimamo iz zemlje, prerađujemo i stvorili smo, rudna bogatstva više ne postoje. I ko će još to tamo urade. Ali taj kvantitativni pristup života će obezbediti i sljedeći sukob, ali postoje pitanje šta ako bi oni uspjeli u tome. Na našu srećnu ili uopšte planetarnu sreću, oni to neće moći da urade jer su Rusi dovoljno jaki da će ih sprečiti u tome. Pa čak i ako bi porazili Rusiju, u sljedećem ratu slijedi Kina koja će iskoristiti njihovu nemoć koju će buduće da će izgubiti u napadu na Rusiju. Ali ja ne verujem uopšte u varijantu da oni sad mogu, ja mislim da su Srbi njima kupili vreme i da je Rusija još jedan put stala zbog onih 78 dana čuvene 1999. godine na noge i da je zato Rusija sad u mogućnosti da njima kaže je sad bilo je dosta, sve ćemo sad da uradimo onako kako treba, vi ne možete da dobijete ovo, ovo je naše. Da, ali kakvu ulogu tu igra to atomsko oružje koje imaju jedni i drugi? Zar to nije neka, kako bih rekla, kontrola strahom jednih i drugih? Pa da, to je više, moram kažem, to meni liči na politički instrument, dakle, preoshodno, jer ako iko tamo uman, u jednoj i drugoj zemlji, oni ne smeju da upotrebe oružje koje funkcioniše na subatomskom nivou, mogli bi nešto urade poput ono sa Hirošimom i slične stvari, ali neke veće operacije bi bile pogubne za celu planetu i ceo svet, pa ja mislim da ako Bog postoji, što bi rekli tvorac, on bi to sprečio. Čak sam čitao i tu vrstu literature kad je Livencov rekao u knjizi Obraćanje Boga razuma, kad je rekao da će onda pokupiti te duše i raspliniti u kosmosu one koji naume da upotrebe
nuklearnu energiju, jer je to frekvencija na kojoj vibriraju naše duše. Nije reč samo o telu, nego i o dušama. Da. Ali pazite, tu je Amerika ipak u nekom povoljnijem položaju. Što bi rekli, daleko je Amerika. Kao i uvek, neki centar sukoba bi bila Evropa. Pa nije više to tako. Dakle, da se nešto razume, prostor kao komponenta rata više nije onakav kakav je nekad bio. Ja mislim čak i sećam se ovih kvartalnih izveštaja američkog državnog sekretara za odbranu Cohena, kada je on rekao u jednom od svojih izlaganja, pominjući zajedničku viziju 2010, 2015 i posle je bilo i 2020, govori o tome da će do 2015. godine svaku tačku na planeti moći da pogode iz svake tačke na planeti. Kada se to dogodi, da vi možete precizno pogoditi svaku tačku na planeti, sa jednog mesta vi praktično prostor ne postoji. I ja mislim da smo mi upravo u tom vremenu, dakle sad jeste 2015. možda su malo oni promašili sa procenom, ali u svakom slučaju mi smo u vremenu kad je moguće eliminisati prostor kao faktor rata, što znači da Sjedinjene Američke Države uopšte nisu daleko. Dakle, one su jako blizu i ako to ne shvataju, a mislim da shvataju, jer već bi oni mnogo poteza pokrenuli. Ovo sa Trumpom isto govori o tome da se kupuje vreme. Ja mislim da oni praktično sa Trumpom kupuju vreme. Da. Jer Trump radi dve aktivnosti istovremeno. Jedna je ovo da obećava da neće nešto raditi, a druga je da se sprema da to uradi. Znači, on paralelno radi dve kontroverzne stvari. Da se on meni, ja ga doživljavam kao NLO. Neidentifikovani leteći objekat, da zapravo ni on sam ne zna šta će mu biti sledeći potez, ali dobro. Hoću da čitavu ovu priču sad malo prenesemo na nas. NATO i mi. Skoro sam baš pričala o tome da recimo taj NATO ima svog predstavnika u našem ministarstvu za vojsku, jel? Svoju kancelariju i tako dalje. Potpisan je IPAP. NATO je došao ovde, bez obzira što naši političari čisto formalno kažu mi nećemo NATO. Videli smo prilikom posete crnogorskog premijera da je na konferenciji za štampu naš premijer rekao mi nemamo ništa protiv toga što Crna Gora ide u NATO. Tako reći, mi nemamo ništa protiv NATO-a. Ali nedavno je bio u poseti ovde kod nas major Binel. Vi se dobro sećate ko je on. To je onaj Francuz, francuski oficir, koji je žrtvovao pa i svoju karijeru i mnogo toga. Umalo i život, jel? Umalo i život, koji je otišao u zatvor jer je našem čoveku u Briselu odao mete za bombardovanje. I evo što je on rekao NATO. Kaže, imam veliku nadu da će tam prestati da finansira NATO. Ako bude to uradio, NATO će nestati. To bi za mene bilo veliko oslobođenje. NATO preti Rusiji i NATO pakt je zločinački pakt. Da li biste ovde mogli od bilo koga da čujete ovakvu jednu definiciju? Pa ali meni je to sve meni tu logično. Logično i ponašanje takozvanih naših predstavnika, jer mi kad kažemo naši, kad bi bio pravi kriterijum šta to znači naši ne bi trebalo da rade protiv nas. Mislim, ali čim neko radi protiv vas, onda nije vaš. Naši predstavnici zapravo se ponašaju normalno, prirodno u okupiranoj zemlji. Sve ovo što se dogodilo posle te 1999. godine je zapravo ponašanje marionetskih vlasti koje vode svoje okupirane zemlje. Ne postoje ovde ni jedna zemlja koja nije okupirana. Znači, okupirana je i Slovenija, koja je najmanje, što bi rekli, okupirana, ali i Hrvatska svakako, i Crna Gora, i Bosna i Hercegovina, i Srbija, i Makedonija, te su to okupirane zemlje. Dakle, u okupiranim zemljama
Ne možete da očekujete od vladara da on sad priča nešto protiv okupatora. Zato nije dozvoljeno uopšte, retko je ovo, ovakve emisije su zaista ekstremne u smislu da i obraćanje bude tako sitno, što bi rekli. Izvinite, ja nisam ekstremna, molim. Ne govorim. Govoriti istinu ne znači biti ekstreman. Ne, ne. Da se razumem. Razumem i ja to. Ja jesam ekstreman u smislu da govorim istinu u državi u kojoj se jako malo govori istina i koja je istina do kraja potisnuta. Govorim o tome da imate nacionalnu frekvenciju u kome ne može da se pojavi ni jedan Srbin. Dakle, u nacionalnu frekvenciju, kad kažem Srbin, sad bi morali da definišemo, jer ćete reći da postoje mnogo od njih na ići. Ja vas razumem. U svakom slučaju, Srbi ne može se obraća i nema ni jedan srpski kanal u Srbiji da bi mogo da ti nesrećni Srbi, koji po meni jesu nesrećan narod, šta im se događalo kroz istoriju, šta im se dogodilo samo u 20. veku, a mnogi ljudi uopšte ne znaju kako je izgledala istorija, antisrpska istorija od početka, ne pričamo od Nemanjića pa na ovamo, šta se sve dogodilo Srbima od strane svih tih, pa čak i kad spomenem u negativnom smislu Vuka Karadžića, ljudi se šokiraju. Kaže, ti nama sve svetinje spominješ. A kada ja kažem, Vuk Karadžić je izbacio iz imena Srbi slovo E i da je to jako opasno. To je već druga priča, da se vraćamo na to. Samo hoću da kažem da je okupirani ljudi, kroz istoriju okupirani narod, stalno ima taj problem da njegovi nemoćni vladari, ovdje je reč o tome, oni su nemoćni i zbog toga moraju da paze kako se ponašaju i zato su u belim rukavicama i zato su svi na nacionalnim frekvencijama u belim rukavicama i zato postoje, znači, vi obraćaš se, recimo, ja bio sam na nekim televizijima, verujte, preko 320, mislim 339, ovo je 340. nastup moj. A sad zamislite, ja sam bio 2-3 puta na nacionalnoj frekvenciji. Ali nikad niste bili na ovim televizijima. Na nacionalnoj ne mogu, ako dođem na nacionalnoj, dođem kod nekog Milomira Marića koji mi ne da da govorim. To nije nacionalno. Ne govorim. Mislim. Pa kažu da jeste. Ma hajte, molim vas, hajte. Dobro, niste bili. Ili ajde. Da. Niste bili u parovima, samo to da kažem. Ali to vam je isto reality program kod Marića. To ide negde u svet. Apsolutno. Ali ovo ne ide. Pola, trećina Novog Sada te čuje kad si na nekoj njihovoj televiziji. Trećina Novog Sada, znači Vojvodina te ne čuje. A kamoli Srbija. Da se vratimo na ovu priču o NATO-u. Skoro je, interesuje me vaš odnos prema ovom trenutnom zastoju oko ulaska Crne Gore. Da li će se to završiti kako treba? Skoro je zavapio njihov novi premijer da zapravo ulazak Crne Gore u NATO je civilizacijska stvar. Da oni ulaze u jedan civilizacijski napredan krug. Svi mi koji nećemo... Ali čekajte, svi mi koji nećemo u NATO, mi smo van te civilizacije. Šta to znači? Ja mislim što reče... To znači da je on političar. Ma, ali kakav političar? Ali znate šta on zapostavlja? On je potpuno zaboravio proces u kome se nalazimo. Znate šta su zaboravili? Evo i vaši novinari, pošto ste novinarka, jeli? Novinari su ostali svi petooktobarci na svojim mestima. Šta su oni zaboravili? Zaboravili su šta se dogodilo u međuvremenu od 5. oktobra do danas. Oni su potpuno zaboravili koliko je snažnija Rusija u odnosu na 2000. godinu. To su zaboravili. Zaboravili su da Rusija... Čekajte, kako je snažna Rusija, evo sad baš, kad pričamo o tome. Kako je snažna Rusija kad se ovih dana imate po svim novinama da u jednoj maloj Crnoj Gori ta Rusija je navodno htela da likvidira Mila Đukanovića, pa nije uspela. Pa kako je onda snažna? Pa to se tako ne radi. Ja mislim da to i ne radi Rusija. Ja to govorim o tome koliko šta sledi. Digla se Rusija, ako to niko ne vidi, digla se i tehnički i tehnološki. Mnogo je snažnija nego 2000. godine. Mnogi nas pitaju šta su radili Rusi 1995. ili tako dalje. Mnogo su sad jači nego 1995. kada je bio Dejtonski sporazum, kada je bio parisko potpisivanje. Nije to uopšte isto vreme. I ti koji se nisu dozvali pameti, nisu shvatili da se stvari menjaju i da će doći do sukoba, oni neće znati da se postave. Crna Gora ima veliki problem. Oni su okupirana zemlja.
koja mora tako da se ponaša. Od domaćih ali imaju strani. Problem obraza, istorijskog obraza. Neće uspjeti, bit će na pogrešnoj strani. Ja sam zamolio generala Krgu jednog momenta, kada sam bio savjetnik za strategije i doktrine, da se ne znam, ako imate mogućnosti nešto da utičete, nemojte da se svrstamo na pogrešnu stranu, opet ćemo dobiti batine. Dakle, ovdje je reč o tome da li je moguće da ljudi ne vide providne poteze, šta se sve događa, zašto smo mi opkoljeni? Da je ovo normalan svet, što bi neko opkoljavao Srbiju? Srbija je opkoljena, a mi smo sasvim opkoljeni, a Rusiju hoće da opkole. Znači, ovdje je reč o tome da Rusi još nisu opkolili i nisu sve uradili što mogu. Pa jeste vidjeli skoro da su došli Litva, ove severne baltičke države, došli su im na granicu. Da, to je opkoljavanje. Dakle, ali nije opkoljena do te mere da može da bude napadnuta. To kad oni budu htjeli da napadnu Rusiju. Tek tada će shvatiti što znači moć. Ali to je sad govori već o ljudskom rodu, o tome, o planeti rata. Da. I očigledno da mi ulazimo u neke sfere koje nismo razumeli. Da, vratite se na Crnu Goru. Šta ste rekli? Da je to pitanje obraza? Obraza, pa ko još danas u Crnoj Gori razmišlja obraz? Ja ne znam, ja samo znam da je prvi put u istoriju, bar ako slušaš Crnogorce, vodili su račun o svom obrazu. Prvi put u istoriji oni ne vode račun o svom obrazu. Ja govorim o onima koji sebe zovu Crnogorcima. Ne govorim o Srbima iz Crne Gore. Nego govorimo onima koji kažu da su Crnogorci. Ako oni mogu da vode taj narod i vode ga na taj način i misli da su časni na zapadu, ako oni, posle svega što se dogodilo u istoriji, smatraju da je to časno što radi zapad planeti, a imate najnoviji jučerašnji tekst koji je izašao o Escobaru i onome kako su Sjedinjene Američke Države i CIA učestvovali u toj sferi, šta rade sa drogama na ovoj planeti. Ma koju god dimenziju pogledate, šta god su radili do sada istorijski, da ne pričamo o Indijancima i Hirošimu i ostalom, šta su oni čestito tako uradili da mi sad trebamo da idemo da prihvatimo njihove standarde i da mislimo koje oni i mislimo da ćemo biti bogati. Pa to je isto kad mislite čistačica nekad dođe, ako je kapitalizam, da će i ona biti kapitalista. Ne može da se bude tako moćan i tako bogat. Ali, niko ovom narodu, negde vi, Boga mi, ovim knjigama pišete i o rulji u svetu, a i kod nas, ajde da ne upotrebljavam taj izraz, nije objasnio da kapitalizam, a naročito ovaj neoliberalni, proizvodi bedu. Tako da čistačica i bilo ko drugi... Ne to proizvodnja beda, nego to pljačka. Znači vi opljačkate i on postane beda. Niste ga proizvali, samo ste ga opljačkali. Naravno. To je pljačkaški sistem. Dakle, ovdje je reč o tome da mi nemamo... Dakle, ovdje nije... provejao taj način razmišljanja da kažemo, a šta ćemo sad, vidite, evo sad smo, ajde zamislimo da je već sve u rukama kapitalista na celoj planeti i da je Rusija isto porobljena do kraja i da je Kina osvojena. Šta ćemo sad? A ti vladari, šta da rade na toj planeti u kojoj je sve zagađeno, u kome nije čist ni vazduh, ni voda, ni zemlja, ni hrana, ništa. Kako će on, jer to treba sa zlatnom milijardom da se uradi. Oni su budale. Verujte da kad govorimo o tim u sistemu od Bžežinskog i Kissingera i takvi tipovi koji su negde nešto napisali. Oni su napisali najgore moguće koncepte koji su opasni po ljudski rod. I misle na taj način da to treba. Pa mi ne možemo napustiti ovu planetu zato što takvi ljudi postoje. Zato što oni misle na planeti to treba sve da se izreguliše i da će oni tako što će biti što manje ljudi na planeti. Pa šta će biti, s kim će oni to biti? Svi će biti zaraženi, svima nešto radi. Pa ne treba da pričamo o podacima šta nam se dogodilo posle 99. godine i te katastrofe koje smo mi doživjeli i šta nam se sa decom događa, koliko su nam, da imamo najoboleliju decu. Da, neki dan je baš bilo potresno, imate sve više priča o toj oboleloj deci. Mi smo po karcinomu od kojeg oboljevaju deca prvi u Evropi, a možda i u svetu. I to je sve nama naš prijatelj NATO ovde doneo. Ja govorim o Zapadu. Znači, NATO je samo instrument. To je jedan od instrumenta. Naravno. Ali mislim onaj najzločinački. Pa dobro, to je uloga. Da, ali ovo hoću da vas vratim. Kad govori, stručnjak ste naravno, kao što rekao, za borbenu gotovost.
Pa sad ne znam da li to može baš tako da se kvalifikuje, ali opet kakva je snaga te Rusije kad ni taj neki državni udar u Crnoj Gori nije uspela da, da izvede kako treba? A dobro, je li to neko zvanično dokazao da su to oni uradili? Ja mislim da oni to, prvo, to nema razloga da radi. Ja da sam vladar tamo ili uopšte da pripadam tom narodu, nikad se ne bi obazirao na Crnu Goru. Znači, Crna Gora je minorna za te procese. Što Crnogorci misle da su vredni, to je njihovo. Ali za tako veliki sukob koji sledi, oni su smešni. Mislim, mi smo svi zajedno smešni. Znači, ne govorim samo o Crnoj Gori. Šta Crna Gora može da uradi? Ne može u diplomati ništa da uradi. Ne može, znači, u političkoj, u ekonomskoj i vojnoj sferi. To su tri vrste moći. U čemu je moć Crne Gore? Ali zašto je onda cilj Zapada? Pa sami su to izmislili. Ali zašto je cilj Zapada da je uvuče u NATO? Cilj Zapada je da što manje ima njih koji su protiv njih u sljedećem sukobu. Znači, njima smetaju ljudi poput mene, recimo ja sam, lično, im smetam zato što oni moraju da pređu u ovaj prostor da bi otišli na Rusiju. I oni stalno govore da smo mi mala Rusija. Znači, što njima sve, dok postoji jedan rusofil u Srbiji i Crnoj Gori, njima će biti to problem. A srpski narod im je u celosti, jer oni isto imaju problemi sa Srbima u Republike Srpskoj. Znači, reč je o tome da njima smetaju ljudi koji mogu da im zasmetaju još teže u nekoj situaciji sljedećeg sukoba. I meni je to potpuno logično. Ako mogu da sve to neutrališu, to treba. Nešto će nešto... Znači, koliko bi mogli skupiti Crnogoraca da napadnu Rusiju? Mislim, da li to je uopšte red misliti o tome? To neće ni raditi, ali reći samo o tome da se neutrališe što je moguće, da neko ne učestvuje, ali i naravno da taj režim tamo u Crnoj Gori i ovdje u Srbiji, što više ove ljude koji bi radili nešto za Rusiju ili pomogli Rusiji, pa pazite, mi smo kroz istoriju onoliko puta pomogli Rusiji. Oni se plaše toga, naši generali su branili Moskvu. Naš je Đorđe Arsenijević, Emanuel, potukao Napoleona i oterao ga u Pariz. Znači, to su Srbi, oni znaju to. I naravno, meni je potpuno logično ponašanje i NATO i njihove administracije i sve. Ali ovo malo pre ste pričali o prostoru kao faktoru u nekom budućem ratu. Intervju baš crnogorskog premijera sadašnjeg Tajmu, gde on kaže da su se Rusi valjda ostrvili na njih, pa su pripremali i atentat na Đukanovića i tako dalje. Tu sad imate jednu čitavu priču za Vereničku. Zbog toga što Rusima treba jedna baza na toplom moru, a to bi bila zgodna Crna Gora. Pa imaće bolje u Libiji. Da li će imati? Imaće. Na 400 km imaju svog čoveka koji trenutno vlada Libijom. Sa 70% Libije vlada. Ne, ali hoću da vas pitam. Znači, žalim se za ovim nečim satom. Naravno, da sve što možeš da iskoristiš, da će uraditi. Ako bi učestvovali Rusi u takvim nekim smešnim, po mene, aktivnostima, da su minorne stvari, onda bi to uradila neka grupa kao što odu naši, na primjer, da ratuju tamo u Ukrajini, u nekoj... ajde kažem, istočnim delovima Ukrajine, ili odu tamo iako im vlast ne dozvoljava, tako ne bi se čudio neki Rusi koji su učestvali recimo u ratu na ovim našim prostorima, a da nisu zvanično dobili od Jeljcina odobrenje, ne bi se čudio da postoje tako i Rusi koji mogu da se udruže tamo i smeta im Đukanović. Takvu varijantu mogu da prepostavim. Ali da Rusija stoji iza toga, ona nema razloga za to. Čak kažu Krem direktno Putin. To su sve, mislim, stvarno neozbiljno i nemoguće. Ne rade to velike zemlje, oni imaju mnogo veću moć nego što smo svesni. Dakle, to ne treba da rade. A to što bi one možda progledali kroz prste, to je druga priča. Dakle, ne mislim o tome. Ne govorimo o zvanično. Nije logično da to neko ko je važan da tako radi. Jer to je ispod časti neke države toliko jake. Dobro, možda u svemu tome malo ima i crnogorske mitomanije. Ne znam, mislim to sad. Ali samo kažem da sad ja ne branim Rusije, jer nije logično samo to. Da, u to se ne razumete, jel tako, u tu vrstu mitomanije. Mitomanije, mislim, nas su proglasili, inače, za mitološki narod da jeste naši mitovi. Moram da kažem jedan biser, jer je nevjerojatan. Potop je srpski mit. Dobro. Tako uče u Bibliji, to nije tako. Ali je zanimljivo da na zapadu, na engleskog jezika, dole recimo
u Kuvajtu se uči ili Kataru i tim zemljama deca uče na engleskom jeziku šta su sve srpski mitovi, pa između ostalog je potop mit. Uh-huh. A u Bibliji svakako neće nijedan sveštenik da vam prizna da je i to mit. Ali mi govorimo o kosovskom mitu i nekim drugim mitovima, ali eto imamo i taj mit. Da, da, ali taj lako kosovski se na svaki mogući način zloupotrebljava. Ne samo to, nego satanizuje, malte ne. I dobro, prave od nas budale, da... od nas koji verujemo i držimo do toga prave budale, jer kažu šta će njima carstvo nebesko, oni hoće danas use nasipo da se to bi se tako moglo prevesti. Ali kad već pomenusmo taj kosovski mit, dobro, znamo da je danas holivudski mit najrašireniji u svetu. Kad pomenusmo kosovski mit, pa ajmo malo i o Kosovu. Kako vi doživljavate tu priču da zapravo Kosovo po nekim anketama više u Srbiji gotovo nema nikakvog značaja. Kažu anketari da 84%, ako sam dobro pročitala, ne bi ono... Ma govori od 76 do 84 različite informacije. Da, ne bi ni rukom mrdnulo za to Kosovo. Pa klima je i napravljena da tako bude. Po meni... Prvo, da li verujete u taj procenat? Pa kako da verujem kad sam ja bio u takvim sistemima koji su nameštali rezultate. Dakle, ovdje je reč o tome da svako radi svoj posao i tako da sve te ankete koje prave ovi, na primjer, iz vlasti ili u opoziciji, što ja znam, ulože se velike pare, ali u svakom slučaju svaki malte ne unapred kaže koji procena treba da bude. Mislim, naruči da trebamo do te mere da budemo naivni, da verujemo u svetu laži gde svi lažu i mnogo puta su to pokazali i države i veliki sistemi, a posebno da ne pričamo o medijima. Odjednom mi samo verujemo u neki segment, što je potpuno besmisleno da se tako nešto pomisle. Ono što je važno za Kosovo da se kaže, ja mislim da je najvažnije da se nikad ne potpiše, dakle da nema neki dokument o tome da smo mi priznali Kosovo, a sve ostalo je nevažno jer će procesi u svetu odlučivati o tome kako će se sve to, šta će se tu događati. Ja, ne znam da li to znate, ali ja sam u jednom tekstu čak predložio da se Rusiji da Kosovo i Metohija, ali mnogo pre ovih svih procesa, na 99 godina, jer sam smatrao ako to uradimo da će potpuno da se promeni klima dole, da Rusi kad bi došli dole Šipetari bi imali sasvim drugi pristup životu, sve ostalo bi se uredilo. Oni inače su izneveren narod, njima se svašta događalo i zajedno sa nama i bombardovani su i njima je nametnuta vlast, uglavnom je vlast koja je kriminalizowana. To nijedan čestit narod ne prihvata, a i oni su vode računa o svom moralu kao što su vodili računa i u Crnoj Gori i kod nas nekad. Ali sada očigledno je moral poljuljan i imamo problemi sa tim. Ne bih ja nikom dala na upravljanje Kosova. Ja bih dao samo zato što znam za to vreme da će se urediti situacija, ali rekao sam oročeno. Nisam rekao do kraja kako su dali, da li su nekad Aljasku isto na 99 godina, posle su u nekim administracije to... Onda su je prodali. Prodali, da. Ali u svakom slučaju je to moguće uraditi. Mnogo bi se promenilo sa tim. Dakle, zaista. A drugo, Rusija bi imala daleko povoljnije uslove za sve ovo što sledi. Da, ali bi vam sad neko od novinara koji pamti koliko i ja rekao, pa šta bi taj ruski neki bataljon posle 99. dotrča do Kosova i vrlo brzo se povuče. Sve je to politika. Da, sve je to politika. Jedan od vaših tekstova, ajmo da sažmemo malo čitavu ovu priču, ima naslov Planeta privida, zabluda, zla i laži. Upravo na takvoj planeti živimo, a čini mi se, iako je na neki način suzimo, pa dođemo do ovih naših prostora, da su te iste manifestacije kod nas veoma, veoma izražene. Šta u toj situaciji može običan čovek da uradi? Zapravo, kako može da dođe do tih saznanja o kojima mi govorimo, a sami ste rekli da su ona potpuno
na neki način skrajnuta i zabranjena. Pa nije to toliko teško. Mislim, ja mislim da inače da se nalazimo u periodu osvešćivanja, a to osvešćivanje podrazumeva da svaki čovjek je već počeo da misli o tome šta mu se događa. Dakle, nisu ljudi bez mozga, oni jednostavno vide kakvi su procesi. Već određuje se prema tome šta se događa i šta će se događati, jer imaju iskustva iz prošlosti. Tako da to osvešćivanje je osnova za ono što će se događati u budućnosti. Čovjeku nikad nije zabranjeno da čita, da uči, da se ojačava, što bi rekli, da dovršava svoju dušu. Ja mislim da bi, recimo, naš narod, podrazumijem se, znači nas dvoje pripadamo istom rodu, da će naš narod onog momenta kada počne da misli o svojim mislima, kada bude čuvao svoj jezik i pismo, shvatiti koliko je to važno, a onda kao ishod tog odnosa prema stvarnosti gde on konačno shvata zašto mora to da radi, ali naučit će iz naučnih knjiga, ne iz političkih knjiga, da čuva svoju dušu. Ovdje je važno samo sačuvati svoju dušu. Sačuvati svoju dušu, to vam niko ne može ništa u tome, zato što duša je večna. I ako se zna, onda iz toga proističe i hrabrost i suprotstavljanje zlu, kako god, čak i ono Iljin što je rekao, suprotstavljen zlu silom ako treba. Znači, u svakom slučaju osvešćen čovjek ima šanse da opstane i u gorim vremenima od ovih u kojima mi živimo. Ma da, osim to, zar sve vaše knjige govore o tome koliki je atak na dušu. Upravo na dušu. Ali sad pišem knjigu osvešćivanja gde će pisati kako da rešimo taj problem. Da, ali Srbin koji je u stalnoj bici da preživi za elementarnu egzistenciju, teško da može da čita knjige. Pa ali ne prolazi informacije samo kroz knjige. E sad dolazimo u metafizičku sferu. Dakle, ja sam morao, verujte, više od 23 godine sam u metafizičkoj sferi, do tada sam bio i komandant, izgledalo je sve onako prirodno sam se ponašao, što bih rekao, a kada sam vidio da izlaz nije u fizičkoj sferi, zato što nama je, svi problemi su nam u metafizičkoj, znači taj uticaj na naše misli, te informacije koje dobijamo, plasirane informacije, zatim neka vrsta programiranja ljudi, psihosondaže, sve ono što se događa oko nas, što mnogo od toga ne znamo, je uticalo na nas. Ali informacije se ne dobijaju samo tako. Mi informacije imamo u sebi. Prvo, informacije koje donosimo kao primarna duša sa sobom. Zato mi mnoge stvari znamo. Imate nekog dete koje je wunderkind i čudite se kako neko sa 2 godine može nešto čudesno da radi. On ima informacije iz primarne duše. Njegova duša to zna. Ta naša duševna povezanost nam nije jasna i nismo učili u školi. Ne znamo šta znači duša, ne znamo kretanje duše, put duše, ne znamo s čim smo sve povezani duševno. Dakle, mi dobijamo informacije ne tako što ćemo čitati knjige. Mnoge stvari znamo. U našoj religiji se kaže misli srce. A to ljudi ne znaju da je to naučno dokazano da je srce umno, da su ćelije umne. I zbog toga imamo problem, eto, borimo se i sa svojim organizmom, ali on, kad mu nešto pređe u naviku, on to traži da radimo. Dakle, u svakom slučaju, sve je umno i kosmos je uman. Bog je sve prisutan i sve preužimajući. Znači, kad uzmete tu drugu dimenziju, onda shvatite da uopšte ne treba tako posmatrati stvari, jer smo mi suviše materializovali ovaj svet i sve mislimo da je materija, ovo je mamonizovani svet, dakle, mislimo da je novac najvažniji i zato ljudi hoće da ode iz Srbije, bilo gde, samo da ne budu tu, a ne znaju da i tamo ljudi, obični, normalni ljudi žive loše, zašto su opljačkani. Ne znaju zato što im to nismo pokazali i to im ne pokazujemo. Pa ne učimo u školi. I ne učimo ih tome. Malo pre sam rekla o holivudskom mitu, zapravo mnogi su nasekli. Znate šta, Tavistock institut i holivudska industrija, oni su namenjeni za uticaj na ljudski mozak i prevashodno utiču na mozak vladajućih struktura i na mozak komandanata, što bi rekli oni koji su u vojnoj, ekonomskoj i političkoj sferi. Da,
Hajde onda da završimo ovaj razgovor sa tom vašom, pa rekla bih onako optimističnom prognozom o tome da osvešćivanje dolazi. To je sigurno. I da, da je proces ovaj, to u kome proces, živimo. Pogotovo možemo da vam verujem jer ste sami na sebi to ovaj, primenili od jednog oficira visokog ranga. Danas ste čovek koji misli i govori ovako. Da, pa dobro, ima ljudi koji kažu, on bio oficir, šta on sad priča, tamo priča, ne može da veruju, kaže, komunista. Osvestio se. Šta se s tim čovekom događa? Prosto ne mogu da veruju da neko može da spominje Boga. Pazite, Bog je sve prisutan i sve preživljujući, a mi ga stalno zaboravljamo. Da. I to ljudi rade na skupovima, imaju ali izbor. Ali ne, danas imamo neke druge bogove, znate. Ali, evo, u Srbiji imate jednog jedinog Boga. Ne, ali vidite na izborima, pratite izbore. Ako neko spomene Boga iz bilo koje stranke, dobro. Neće. Znači, ovdje je reč dobro, o tom... Dobro, oni postoje. Svi u strankama imaju svoga Boga. Pa imaju, da, zato što oni ne misle. Reč o tome, čovjek koji se to do te mere obezbožio, on ne može da ima drugačiju sudbinu nego što je svi zajedno imamo. Tačno, ja mislim da je to najbolji primjer Evropa, koja se toliko dehristijanizovala, se to tako kaže. Da pa dobro, zaista to u našoj religiji, ali mi smo svi zajedno, na svim mestima na planeti, u svakoj religiji, svi su zaboravili za Boga. Oni imaju imenovane bogove. Da. To nije Bog, da, to nije tačno, tvorac, to tačno, nije, tako. Ajde, sve držitelj, tačno, kako god tako ga nazvali. Hvala vam na Hvala kraju vam. Ovog razgovora, šta drugo da kažem. Uvijek je zanimljivo, čini mi se, Hvala meni. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras. Sljedećeg petka, novi gost i neka nova priča. Laku noć.